Iščupavam iz uspomena sve jednu po jednu sliku iluzija o sreći, kao sa bagrem ovog lista. Listić po listić, voli, ne voli, boli, ne boli. Čupam i bacam zamahom oštrim, ali se svaki trenutak sa tobom toči kao bagremov med. Kada ga iz saća pokidanog vrcaš, a on se beskonačno i niti toči i ne da se prekinuti. Dobar dan i dobro mi došli. Hvala vam na ovako lepom uvodu. Dobar dan i bolje vas našli. Prepunom emocija. Evo da još jednom najavim ovako izvanično moju gošću, Marija Nightheffer Popov, žena o kojoj smo toliko pričali u prethodnim emisijama i najavljivali tu promociju koja je bila održana u petak. Pa hajde da krenemo onda upravo priču o samoj promociji. Rekli ste mi malo čas, bila je prepuna emocija. Jeste, promocija je bila u petak u 17.30 na fakultetu FEF-a na Novom Beogradu. Ja sam normalno bila pod izuzetno ogromnom tremom, jer to je ipak velika odgovornost, moja prva zbirka. Prvi susret sa svim tim što može da se desi, što je meni nepoznato, kao i svakome kada je u pitanju prva promocija. Međutim, nekako su se slile odjednom te neke čudne emocije i neka veza između publike i mene i mojih kritičara i recenzenata i jednostavno je krenulo u nekom, a na baš onom toku kao sedimo prijatelji za stolom i pričamo i naboj i neke emocije koje su se osjećale u vazduhu. To je barem mišljenje svih ostalih, a ja ih znam kako sam ih ja osetila. Tako da ovaj utisak me ne vara, potvrđeno je. Promocija je bila lepa, kritika je bila oštra, ali godila mi je. Znači, godila mi je. Moji recenzenti, oni su rekli svoje, opet u nekom novom smislu i tako dalje i tako dalje. Da, pričat ćemo naravno o tome, vidjet ćemo i prilog sa same promocije. Sada, ovdje se radi o jednoj zreloj ženi koja piše ženu, je li tako? Da, da. Možemo to tako da kažemo. Sada, radili ste dugo na ovoj knjizi, pripremali dugo materijal. Ovo je period nekog vašeg sazrevanja. Ne mislim na tinejdžerske dane, ali možda nekog vašeg emotivnog sazrevanja, je li tako? Da. Jeste li tako i poređali pesme ili ne? Pa sad ću da vam kažem, ja pišem to... Vi pišete ženu. Ja pišem ženu, pišem od uvek, pišem od kad, šta ja znam, od kad sam se opismenila valjda i počela malo da razmišljam, jednostavno me privlačilo me pozorište i pisanje. Bavila sam se eto i pozorištem, ali sam zbog nekih životnih situacija i obaveza morala toga da se odreknem. A pisanje je uvek moglo, znači bilo šta da se radi, pisanje uvek može makar na salveti, na pačetu papira, na kraju od štampe, od novina, to je nekako moglo. I ove pesme koje su u ovoj zbirci su neki moj rani period, znači nemam pesme devojčice, mislim, nemam pesme koje su pre nego što sam postala žena. Znači, od momenta kad sam postala žena, to je taj neki period gde se kroz pesmu opisuje i moment kako sam doživjela da postanem žena i kako sam sazrevala kao žena i kako sam neke stvari shvatala kao žena. Eto, tako do nekog momenta kad sam neke stvari posložila na svoje mesto, ali to su već materijali za drugu, treću, četvrtu zbirku. Ima ih, jel da? Da, da. Kako ste birali, šta će se naći u ovoj prvoj knjizi? Pretpostavljam da je ovaj prvi korak možda bio najteži. Jeste, jer neću više to da kažem, jer su me ljudi koji se u to bolje, mnogo bolje razumeju, a posebno jedna osoba koja me izuzetno ceni, mi je rekla da to više ne pomenem, pa evo neko bude oproštaj od te rečenice, da ja sebe nisam mogla niti smatrala pesnikom, jer ja to ću da tvrdim i sad. Da će pesnika da odredi vreme.
ne može niko da zamisli sebe. Vas da tako bilo i biće. Mislim, ne može baš po meni barem niko da kaže ja sam pesnik zato što pišem. Vreme će da odredi ko je pesnik, ko nije pesnik i koje su od tog pesnika pesme zaista one koje će da ostanu. Znači, to neko razmišljanje o tome da ja pišem samo radi svog zadovoljstva, dugo je trajalo, eto, do mojih 60 godina, da bi se valjda to nešto moralo da namesti, kako kažu ljudi, da se odjednom stvori pritisak na mene, baš intenzivan pritisak, ajde izdaj zbirku, ajde izdaj zbirku. Ko je prednjačio u tome? Pa prednjačili su moji prijatelji, recimo gospodin Drago Čingel koji je kritičar umetnosti, koji živi u Nemačkoj, koji je pratio moje pisanje. On kaže ti jesi pesnikinja, ti si zrela za svoju zbirku. Pa je onda moj prijatelj, docent, profesor Milivoje Mlađenović koji je kritičar i svašta nešto u toj oblasti. Kaže, jeste ti, dobro, pišeš, sazrela si, možeš. Goran Radičević, književnik iz Crne Gore. Pantić, književnik iz Kuršumlije. I tako dalje, i tako dalje. Da ne nabrajam sve, mada bih želela, ali dobro. I ne mogu da preskočim to današnje čudo Facebooka, recimo, jer u stvari to je jedino mesto gde se možeš oglasiti sa svojom poezijom. I da dobiješ povratnu reakciju. A da dobiješ povratnu reakciju, jer ona vremena objavljivati negde u štampi, da li će nekad biti jednom u godinu, dve, tri ili nikad, ali ovde onog momenta kad izbaciš dobiješ reakciju. Ne znam da li po nekoj prirodi toga što sam ja, ovo nije da se hvalim, ali mnogo obazriva, oprezna, izmerim težinu toga što je rečeno, da ne bi naravno poletela, da se ne bi samo zaljubila ili ne znam šta. I onda kad vidim tako neki dobar komentar, onda odem na stranu te osobe i pogledam. Da vidite ko je rekao. Da vidim ko je rekao, koliko je ozbiljan taj ko je rekao, naravno. Pre toga se na neki način napravi selekcija ozbiljnih ljudi na tom Facebooku, da li koliko je to moguće, naravno, ali ipak je moguće. I onda kažem, pa ne mogu da verujem da je ovaj čovjek rekao ili ova žena. I tako nekako sam ja došla do tog momenta, ali Radivoje Pantić i Goran Radičević, jedan iz Kuršumlije, jedan iz Crne Gore, obojica su ljudi zreli, odrasli, imaju iza sebe svoja dela, su pristali ono što je bio moj uslov, a to je da mi sortiraju pesme. Ja sam rekla, nema problema, ali ja sam to nervozno rekla, kao da je nešto protiv mene. Nema problema, pristaću kad ste navalili, kad tvrdite, ali ja neću ništa oko toga da radim. Evo vam pesme, pa vi sortirajte, vi birajte, vi radite kako vi mislite, ali sve pod mojom kontrolom. I stvarno, ja sam im veoma zahvalna. Radili su dan i noć i to je bilo, s obzirom na moju prirodu, to nije moglo da se čeka. Nestrpljivi ste, ja? Nego je moralo da bude još juče, danas je već kasno. I dan i noć radili, sve što se meni nije, i stalno bili sa mnom u kontaktu, što se meni nije svidelo, ja valjda od te nervoze, od tog naboja, od sad nečeg što mi se novo treba da desi, ja sam bila nervozna. I to sam prenosila na njih i kad nisu zasluživali, ali nisu zasluživali, ni u jednom momentu nisu zaslužili, stvarno. Međutim, izdržali su me, hvala im, izgurali su ovo do kraja i onda smo to dali Društvu živih pesnika na štampanje. Oni su to odradili, isto tako dosta na brzinu, kažu da nisu imali tako brzinski rad. I evo, ta zbirka ovde,
Malo je čudno svima koji su iz tog sveta što ima oko 130 pesama, jer ne izdaje se zbirka sa toliko puno pesama, ali ja sam imala želju da taj period ovako, da on ode. Jednostavno da ga odgurnem od sebe i da onda tu stavim tačku. Ne volim da mi nešto visi i da se opet vraćam u taj period. Znači, s tim je periodom sad završeno. Ima još pesama iz tog perioda, ali one će ostati zauvek moje i ničije više i to je to. Da, evo, baš kada ste to pomenuli, ostaće moje i ničije više. Pretpostavljam da je taj trenutak kada ljudima date ovo nešto najiskrenije, vaše najdublje emocije, kako su predstavljene u ovoj zbirci. Jeste li imali taj osjećaj, ovo više nije moje, sada to prepuštam drugima? Taj period odvajanja od nečega što je bilo vaše od samog početka. Kako na to gledate? Naravno, onog momenta kad ja kliknem, svesna sam da je negde neko, da li slučajno, da li namerno, da li u prolazu, kako bi ja rekla, zavirio u tu moju avliju na Facebooku. I tada, ja ću da budem iskrena, ne znam kako drugi to doživljaju, tada razmišljam, Bože, taj neko ko sad to čita, šta on u tome shvata, osjeća, doživljava, razume, jer... Naravno, i ja tako isto čitam tuđu pesmu. Ko zna šta je taj pesnik hteo da kaže, šta je on tog momenta osjećao, kako se osjećao, a ja je doživim na svoj način. Znači, mora ta povratna, mislim, moramo se uravni. I ja sam čitalac nečije poezije i neko čita tu moju poeziju. I onda mi je to, to mi je u stvari interesantno to. I ja bih volela... Tu sam ja malo neobična. Ja bih voljela da se uhvatim u koštac sa nekim, da razgovaram, da mi kaže šta misli, šta je on tu pročitao, šta je on tu shvatio, šta je on tu doživeo. Pa da vidim da li sam ja moju emociju, kako da kažem, iznela 100%. Mada pesnik, to je osnovno pravilo, nikad ne treba da pravda i objašnjava svoju pesmu, ona se da... Pa nek se doživi, naravno da želimo da se doživi lepo, da nekom pričini zadovoljstvo, da se neko raduje, da neko poželi da eto ta neka Marija ili Marko Janko opet napiše tako neku pesmu kojoj ću se i ja kao radovati kao čitalac. E to je valjda suština, barem ovakve poezije, da neću sada pričam o poeziji koja je teška i ne bi valjalo da je doživimo lepršavom i ne znam nija kakvom, kada ona nosi neke druge poruke. Ali i ova poezija koju ja pišem, kada se duboko analizira, ima svoju težinu, a suština joj je samo žena. Znači, nema u njoj ni politike, ni ne znam šta. U njoj je zaista duša žene koja mnogo toga nosi, koja mnogo toga trpi, koja mnogo toga preživljava i tako dalje. Da li to znači da je zbirka namenjena isključivo ženama ili naprotiv, da je namenjena i muškarcima koji možda treba da razumeju ženu kada pročitaju ovo? Zbirka, ja pišem ženu, je žena. Ali ja mislim da treba da je čitaju više muškarci nego žene. Stvarno? Da. Šta će naučiti? Pa sad, da li će naučiti ili neće naučiti, ne znam, ali ako se potrude mogu da priušte ženi nešto lepše, nešto plemenitije, nešto nežnije, nešto... Možda će da razmišljaju, ajde sad, ne znam šta bi mi sad palo na pamet u jednom momentu da kažem, eto sad u toj pesmi, zašto i šta je razlog da bude ljuta, kao gde ima u jednoj moje pesmi gde ja kažem, ako me još jednom ošineš bolom. Šta ću ja uraditi? Ja ću caknuti štiklom i okrenuti se i jedino nasledstvo moje će ostati, ne znam, moja kosa koja vijori
znači poslednji pogled na mene neće se nikad vrati. To je u stvari, ajde da... Imate veoma interesantne metafore, moram da primetim. Da, da. Po čemu ste još specifični, osim po tim dobrim metaforama? Pa ne znam po čemu sam specifična, osim po tome što se ne dam ukrotiti u te neke šablone. I to je vrsta posebnosti. Da, u te neke šablone. I mene ne da me ne interesuje, pošto enka čitam nekoga ko želi da se tako čita i koji se tako i postavio, i cenim taj trud, jer to je ipak trud uklopiti se u neke forme, u neke oblike, to ne možeš tek tako. A ja jednostavno odvrnem Slavinu onako kako meni prija. Da li je to šablon, forma, takva, kakva je već ustrojena ili nije, to se mene ne tiče, to neko drugi nek razmišlja ako dođe do toga da će neko da smatra da je ovo moje dobro što ja pišem, ako ne, neće doći do toga. Znači, ja samo pustim emocije da ističu iz mene, da li je to stih sa 5 reči, da li je to stih sa 55 reči, da li tu između ima ili nema zareza. Po gramatici bi trebalo, ali po mojim osjećanjima ne bi trebalo i ja ga ne stavim. To je ta pesnička sloboda. Jeste, ja ga stavim tamo gde ja mislim da ga treba staviti, naglasiti, napraviti pauzu i tako dalje. Da, evo kada već govorimo o metaforama, opet ste se poslužili jednom kad ste rekli ja odvrnem Slavinu, pa to nekako isteče. Češće tekla vruća ili hladna voda? Pa žestoka, ja bih sve rekla žestoko, vruća, vrela. Vrela, ja? Jeste, jer ja sam po svojoj prirodi temperamentna žena i ne mogu, nema kod mene pesama u smislu da tugujem za nekom prošlom ljubavi, jer ja kažem da nema prošlih ljubavi. Ako je bila ljubav, ona je i sad ljubav. Znači, ali kako da kažem sad... Naravno da žena prođe, ne znam, prvu ljubav, pa neku vezu, pa drugu vezu, pa se uda, pa ima svog muža, pa naravno da ne mislim tako naopako, ali znam, negde duboko verujem da ako su neka osjećanja bila prava, bila iskrena, bila čista, u nekoj mladosti nedodirna, mislim, eto, samo očima, samo željom, samo sanjanjem i ne znam nija čime, ipak je to ljubav koja nije umrla. Mi ćemo se sresti, pa ćemo se poštovati, pa ćemo se pozdraviti, pa ćemo reći kako živiš, kako ti je, jesi srećan, jesi srećna, jeste zadovoljni, niste. Znači, to je ljubav. Ljubav ne može da prođe. Jednostavno ne može. Ona koja je prošla i kojoj se više ne radujemo, ni da je sretnemo, ni da je vidimo, ni... To nije ni bila ljubav, to je bila katastrofa, to je bio promašaj, to je bilo nešto, eto, ne znam šta da kažem, ružno. Znači, ja u svemu stavim oštre ivice, rasecanje sa svim što nije ljubav, odvajam odmah kao mrtvo tkivo, to jednostavno je kraj i tačka. A takva sam i u životu. Da, imamo neko na telefonskoj vezi. Dobro jutro, poštovanje. Dobro jutro, gdje poštovanje, izvolite. Zagreba, htjela sam da pozdravim pisateljicu i da kažem da je divno što piše o ljubavi i da svi muškarci treba da kupe vašu knjigu i da pravite promocije negde gde dolaze samo muškarci, recimo možda na onom... Na Marakani. Ne, nego negde gde su ovi bajkeri i šta ja znam, mislim ovi mlađi, kako da kažem, muškarci koji vole pečenje i vole pivo i t.t. Tako da, eto, želim joj sreću sa tom knjigom i htela sam da pitam da li može da pokloni knjigu. Dobro. Hvala vam pre svega što ste se javili. Veoma interesantno opažanje, tačnije predloga. Sad za knjigu to ćete vi, Marija, morati da odlučite. Nije problem. Ja ću veoma rado pokloniti knjigu. Podatke ćete vi dobiti. Pa sad... Kako vam se čini ovaj predlog? Tamo samo gde dolaze muškarci. Gospodjo, hvala vam lepo. Interesantan je predlog, ali ja ne mislim, sad pomenuli smo bajkere, ne mislim da bajkeri nemaju srca
E sad oni grubijani, ne znam gde se ti nalaze. Ali su često upakovani u nešto drugo. Da, ne mogu da generalizujem to gde su oni u stvari. A najveći problem mislim da bi bio u tome da baš takvi ne bi ni došli. Došli bi oni koji već jesu pažljivi, koji već jesu dobri, koji već jesu naklonjeni tako, da ne kažem, ženskoj strani ili poštuju ženu, a oni koji su grubi, ne znam, eto, ja bi volela kad bi to tako moglo. Mada, i u ženi treba da postoji ta ova želja da, sad neću da hvalim moju knjigu, ali neka nekako uzme ovu zbirku i nek čita naglas, pa nek onda kaže, u ostalom tako ja radim s mojim mužem koji je dobar, ja kažem, e, da te pročitam ovu pesmu. Dobro. I onda on sluša. Da li je razume ili ne razume, tog momenta ne da do znanja, ali on posle napravi neke muzike uz tu, pa ne lepe slike, romantične, pa znači da ipak to ostavlja neki pozitivan trag. Probude se emocije. Probude se emocije, ali evo, ja stalno, vidi se već da sam negde u drugom svetu i jako me zaintrigiralo ovo što je gospođa rekla. Možda mogu da razmišljam o tome da je ulaz dozvoljen samo muškarcima. Promocija gde je ulaz dozvoljen samo muškarcima. Vidite, ako ništa drugo, odličan vid marketinga. Da. Sve će interesovati zašto je ulaz dozvoljen samo muškarcima, a knjiga se zove Ja pišem ženu. Malo onako kontrasta. Hoćemo li i vi i ja ovako da pogledamo, ali i naši gledalci, kako je to bilo u petak na promociji, da se vi malo prisetite, pa da na neki način, istina, podelimo emocije i sa našim gledalcima. Rado. Gledamo promociju. 23. marta na FFA Akademiji promovisana je knjiga pod nazivom Ja pišem ženu Marije Neidheffer Popov. Pesme su pisane dušom žene, razmišljanjem žene, borbom da žene budu ravnopravne sa muškarcima, da caknu štiklom i da teraju inat na mušku grubost, da dosegnu muškarca. Marija također smatra da i žene imaju pravo da maštaju. Ja ću vama sad da kažem da ja pišem od uvek, od kad sam pismena. Prva moja pesma je objavljena u Studentskom listu sa 10,5 godina mojih starosti, gde su bili pored mene profesori i književnici. Ja to tada nisam shvatala, za mene je to samo bilo jedno nešto neverovatno. I od tada ja pišem i taj ciklus pesama Ja pišem ženu je u stvari prvi moj neki opus, da ne kažem, su moje neke prve pesme koje sam ja htjela sad da izbacim kao moje početke. Kažite mi nešto više o ovoj knjizi Ja pišem ženu. Marija mi reče da se boji, nije još čula vašu kritiku, pa ajde, evo zajedno da je čujemo baš i javno. Ja sam i sam iznenađen najpre time da se Marija tako smelo pojavila sa prvom knjigom, a koja u stvari nije jedna knjiga. To je knjiga u kojoj ima 123-4 pesme. A zbirke pesama decenijama izlaze 30-40 pesama dovoljno. Međutim, ovo je zaista knjiga koju je ispisao jedan život. Onaj život koji počinje negde u ranoj mladosti, buđenjem ranog proleća jedne žene, sve do ovoga doba kad joj knjiga izlazi iz štampe. Veoma je intrigantan i sam naslov, Ja pišem ženu. Tu u stvari postoje tri naslova sabrana u jedan. Moglo je da stoji ja, moglo je pišem i moglo je žena. Ali značenje pišem, kad čovjek pročita sadržaj knjige iz različitih vremenskih perioda, vidjet će se da i riječ pisati za Mariju znači isto što i živeti. Ovaj prilog završit ćemo pesmom Marije Neidheffer Popov po mom izboru, a naziv je Greh ruže. Ne gazi ružu, greh je. Lepotu njenu, greh je. Ne kidaj je, greh je. Ne saseca joj trnje, greh je. Ne gledaj je hladnoćom, greh je.
Da, evo videli smo kako je to bilo. Sada kada gledate ovu promociju, vraćaju vam se male emocije, jel da? Naravno, naravno, i dugo će se još vraćati. Mislim da je to jedan moment koji neću nikad zaboraviti. To stvarno je nešto za pamćenje. I... Ali više je žena bilo? Pa bilo je više žena, tačno. Bilo je par muškaraca, ali jesu, bile su više žene. Eto, to je u stvari to. Ali ovih par muškaraca što je bilo, oni su rekli prave stvari. Yes, evo, sad smo mogli da to i čujemo. Da. Evo, ja bih želela onako da rekli smo odakle inspiracija, objasnili smo otprilike kako je teklo zapravo pisanje ove zbirke. Ono što uvek pitam ljude koji dolaze ovde, a pišu, jeste da li se najveća emocija bude tokom noći, tokom jutra, ili zapravo nije važno doba dana, važan je onaj unutrašnji osjećaj koji imate? Jedva sam čekala da me neko jednom to pita. Yes! Pročitali ste moju želju. Ja mogu da kažem da ako ja uopšte pišem neke lepe pesme, najlepše moje pesme su zaspale sa mnom u krevetu. Mm. Znači, u onom nekom predsan, polusnu, se u mojoj glavi izređa kompletna pesma od početka do kraja i onda, sad, to je žena što ću sad da kažem. Neću da budim muža, neću da ga uznemiravam, sad da šuškam, da palim svetlo, da izađem. To je, recimo, to su segmenti te žene, između ostalog, da sebe žrtvujem, ostanem u krevetu, zaspem, da ujutru pesme više nema. Ona se jednostavno istopi, nestane. Ja se samo kroz maglu sećam da je nešto bilo. A znam da kad je bilo, da je bilo izuzetno i zato kažem da su najlepše moje pesme sa mnom zaspale i tako i nestale. I to zaista jeste najlepše vreme, to jest vreme inspiracije. A inspiracija se može, i čudno je, baš me raduje što ste to pokrenuli, moje inspiracije su svugde. Pročitam neku pesmu, ne, mislim, tu sam originalna, ja nikoga, ne, niti mi to pada, niti mi je to potrebno, niti je... Niti je to moguće, nije to baš tako lako u poeziji. Ne, to možda ako se šablonski piše pesma, pa da se nešto, ali sa načinom kojim ja pišem, gde od naslova ili od prvog slova u pesmi do poslednjeg protutnji neka emocija, to ne može da bude plagijat nikako i žao mi je i nekih osoba koje pokušavaju i mene da kopiraju jer to je onda smešno i razvodni se, ali dobijem inspiraciju čitajući nekog drugog pa mi to okrene u glavi nešto moje, jednostavno me pokrene. Pokrene me slika, fotografija, pokrene me razgovor, pokrene me nečiji život, nečija sudbina, svašta me nešto pokrene, ali se sve završava kroz to razmišljanje žene. Znači, ja ne opisujem. Ja nemam livada, cveće, ne znam, ptičice, cvrkuću, ja to nemam. Ja jednostavno uvek samo emociju guram kroz to jer ja imam zatim potrebu. Jednostavno je to tako. I eto, dala sam vam odgovor kad su najveće i najjače inspiracije i kažem da su najlepše moje pesme zaspale sa mnom, nisu se nikad više ni probudile. Možda to neko od onih koji pišu zapamti, ja ne zapamtim, jer ja inače u životu slabo pamtim, sad kako da kažem, događaje. Ja pamtim emocije koje su me vezale za neki događaj. Mislim, i u privatnom životu. Bilo šta da mi se desilo. Ja ne znam da kažem koja je to godina,
koji mesec, možda se seti meseca ako je baš ono bilo da je bilo jako vrućina ili je bio sneg. Da, vi ste isti ko ja. Ali se vrlo dobro sećam emocija, da li je to meni bilo teško, stresno, toga se jako sećam i valjda sam ja sva satkana od tih nekih emocija, od tog naboja, a i jesam jer tako i ostalo mi i živim sa svojim suprugom, svojom ćerkom, unukom. Do skora i sa svojom majkom, mi smo, eto tako, vezani i uvek rade neke emocije. Da, kada kažem čerga, šta je ono što je prva asocijacija na to? Čerga, asocijacija na to, to je nešto što ja u sebi imam, ne znam kako, ali to je to Lorkino, što prepoznaju, kažu da imam Lorku i Jesenjina u sebi, a ja se, eto, volim ih, ali se ne opredeljujem baš tako. Imam neku potrebu da provučem čergu, da provučem tu cigansku dušu. Cigansku ne govorim u pogrdnom smislu, nego u najlepšem nekom svetlu. Jer ciganska duša je nešto vatreno, nešto široko i na kraju krajeva kažu da Romi u prevodu znači nedodirljivi, znači ne možeš ih do kraja dodirnuti, znači nešto što ne robuje ničemu, ne da se ukrotiti. Tu se ja valjda nesvesno i pronalazim i često idem ka tome, a možda ima i nekog uticaja da su, ja sam živala u Sivcu, tamo i sad postoji moja roditeljska kuća u koju odlazim, pored koje su prolazili, tako je nekako put navodio, prolazili, ajde sad da ne kažem cigani, ali ja jednostavno volim te ljude, pa ih time ne vređam, ali da ispoštujem, prolazili Romi i kad idu u život i kad se vraćaju u te svoje čerge. Ja su njih nikad nisam plašila, za razliku od druge dece. Oni su meni bili interesantni, oni su meni bili neko čudo. Pa kad prođu sa tim, bio je jedan bandika su ga zvali, on je bio kralj cigana. Za to tata mi je pričao da on prodaje konje, lepe konje, da je on čuven, da je on... I tata mi je pričao da je on dobar čovjek, pošten čovjek, da je čovjek od reči i onda su te slike ostale u meni, da sam ja njih počela da cenim i cenim ih i uvek. I valjda je to sve zajedno. I ono što ja čemu ne mogu da oduprem, to je ciganska muzika. Znači tu sam doživjela da mi kažu... Sestro, slatka, ti si veća ciganka od nas, cigana. Kad se ja onako raspištoljim i kad se veselim, znači dotiču me ciganske. Je li popevate? Sluhista jesam, znam da plešem, znam da osetim, ali da reprodukujem, to je već malo, radim ja to, pevam, ali znam da nisam izuzetna. Dobro, realni ste. Imamo neko na telefonskoj vezi pa ćemo nešto... baš na temu čerge. Dobro jutro, poštovanje. Dobro jutro, pozdravljam Tamaru i gošću njenu. Pročitao sam jednu 4-5 njenih pesama. Mnogo mi se sviđaju. A drago mi je što tako divno piše priča o ciganima. Ne znam da li pamti, gospođa, cigane čergare, kad su oni išli pa kroz selo, pa se u logore pod šatorima pored sela. Pa je to bilo za nas decu, a ja imam mnogo godina i to pamtim. I lepo mi je što gospođa ima tako divno sećanje i nadam se da će i taj ciganski život jednom staviti u neku pesmu ili priču. A to me zadivljuje, to me zadivljuje. Hoću jedno sad negativno nešto što me jutros... Posmatram, evo vidim titl dole, ispod nema veze sa divnom gospođom koja lepo piše, jedan titl koji je mene prenerazio, Smederevska Palanka gde Goša umire, gde su gošni radnici gladni, žedni, gde se spaljuju, vešaju i nekoliko hiljada jedne od najmoćnijih naših firmi pre 20 godina
jedna najmoćnija firma, niko, niti država, niko o njoj ode u stečaj, ljudi se razjuriše, postaše socijalni slučajevi, a jedna para, para administrativna, recimo agencija Tanju, koja je para, ukinuta je, država je ukinula zakonom, ona ne postoji, ali postoji jer je birokratija jaka i birokratiju ne može niko uništiti, Gošu može, IMT može, Zmaj može, Imulova riba može. I tako dalje mogli bismo da nabrajemo. Jeste, potpuno ste u pravu. Razumem šta ste htjeli da kažete, ali nešto više na tu temu već su u sutrašnjoj emisiji. Tako da znam da ste naš redovan gledalac, prepoznajem glas, javite se sutra. O tome ćemo da ne karimo ovako jednu lepu idiličnu atmosferu. Ali rekli ste, zadivilo bi vas ili bili biste jako srećni kad biste čuli nešto na tu temu. Pa možemo li, Marija Čergu, da pustimo? Možete da pustite. Ja hoću samo da se zahvalim gospodinu. I bude li dublje zaronije u moju zbirku, ja pišem ženu, naći će on malo više tih pesama na tu temu, jer i ja volim da ih pišem, negde ih osjećam u sebi, a primetili su i kritičari da imam toga u sebi i da mi leži to da pišemo. Opet kažemo ciganima, a cigani kažem sa ljubavlju. Jasno. Molim kolege iz režije da nam puste pesmu. Thank you.
Evo, ja mislim da je naš poslednji gledalac koji nam se javio zadovoljan, ali ne samo on, već svi koji nas gledaju u ovom trenutku. Ovo je zaista fantastično. Ja se nadam. Hvala vam lepo. Da. Evo, htjela bih da posvetimo posljednje minute našeg razgovora, bar razgovora pred kamerama, onim što predstoji. Dakle, koje su naredne promocije, gde će biti, da li se to u ovom trenutku zna ili ne zna. Rekli ste sami da imate već materijala za drugu, odnosno treću zbirku, pa hajde malo o tome da... Pa, promocije trebaju sad u nekom kontinuitetu da se odvijaju jedna za drugom. Ja tu imam mali problem što ću biti 3 mjeseca van Srbije, posle uskršnjih praznika, ali do tada šta iskoristim. Mislim da ću do tada u Narodnom pozorištu da imam promociju. Tako je bar interesovanje, ja još nisam... potvrdila i nisam pregovarala, ali imam takvu ponudu. Pa posle toga, kako to ide i ono što treba. Gde me put nanese, gde me pozovu, tamo gde ja budem želela, a trebalo bi da bude i moje rodno mesto. Sombor već znam kad će biti u julu mesecu, jer tamo sam se školovala, tamo sam išla u školu, imam moje drugare i vezana sam za Sombor i eto, tako. A među vremenu, mada je to već skoro gotovo, mada meni smešno kad kažem skoro gotovo, jer ne može biti gotovo. Uvek dolaze nove pesme, uvek nove pišem, znači nema kraja. Priprema se i skoro je pripremljen materijal za maltene 3 zbirke još. I u nekoj mojoj glavi ima neka vizija da, eto, to moje pisanje, ako bude uspešno, ako bude se nekom sviđalo i ako se ne bude sviđalo za moju dušu, da na kraju opet napišem i time završim tu neku svoju, ajde, da ne kažem karijeru bez veze, svoje pisanje za javnost time što bi na kraju neku knjigu izdala koja bi isto pisala ženu. Znači u onom krajnjem ogoljenom svetlu. To je tako neka moja mašta, a knjiga će da ide svojim putem do gledalaca. Za sada je mogu nabaviti putem Amazona, što ja ne preporučujem, jer je dosta skuplje. Imaju, koji ste vi najavljivali, broj telefona, nazovu, pošalju adresu i dobiju je uzećem na vrlo brzo i na kraju krajeva i vrlo jeftino. I to je to. Nema je u knjižarama jer sve je to još friško, još se o tome pregovara i priča, tako da ne mogu te odgovore da dam. Samo kažem Amazon. Ali mogu da vas kontaktiraju ljudi putem Facebooka i na taj način da obezbede sebi knjigu. Telefona i Facebooka i tako mogu da obezbede svoju knjigu. Da, evo, vi smo malo čas razgovarali o tome koliko je danas hrabro na neki način poezijom se obratiti ljudima, obzirom na to da je sve nekako komercijalizovano, pa i pisanje. Ali vi ste bili hrabri i izgleda da se hrabrost isplatila. Pa, jeste. Pošto sam u svemu tako nešto malo drugačija, ne kažem ni da je to bolje nego jednostavno drugačija, čini mi se. Eto, i tu sam malo i u toj temi sam drugačija i načinu kako to donosim malo drugačija. Opet kažem, ne hvalim, nego kažem drugačija. Ne znači da je to i dobro. I obratila sam se onim što nije uopšte više komercijalno. A danas zna se kojim se putem ide, ali nažalost treba ceniti i neke ovakve stvari da ostane. I trebalo bi se i potruditi da omladini prenesemo tu ljubav za poeziju u ovom vremenu ove elektronike i čudesa gde se lektira pročita sa 2 rečenice na nekom sajtu i gotovo i tako. Interpretacija i kraj priče, da. Izabrali ste put kojim se ređe ide, ali svakako put koji vodi ka uspehu, ja bih rekla. I to vam od srca želim, zaista. Hvala vam. Hvala mnogo vama na izdvojenom vremenu, na lepoj emociji koju ste preneli svim onima koji su nas gledali u ovom trenutku. Eto, ja se nadam da ćemo se vidjeti vrlo brzo kad bude izašla 2., 3. Pa i 4. zbirka, obzirom na to da materijala ima. Da se nadamo. Hvala vam. Kafa je bila izuzetna. Vi ste bili izuzetni.
kompletna atmosfera izuzetna i ja sam se osjećala prijatno. To je mi najveći kompliment. Hvala u ime svih kolega. Poštovani gledaoci, evo još jednom za kraj. Znate da ja ovako završavam u posljednjih nekoliko nedelja svaku emisiju. Još jednom zaista onako topla preporuka da pročitate knjigu Ja pišem ženu, bilo da ste žena ili muškarac. Eto. Hvala vam što ste ovog ponedeljka bili uz program naše Balkan televizije, pratili emisiju Uz jutarnju kafu i sutra imam itekako interesantne sagovornike, veoma važne teme i ja vas očekujem od 10 časova na istom mestu, kao što rekoh, u isto vreme. Doviđenje, prijatno.